Partnerski projekat vlada Republike Srbije i Švajcarske znanjem do posla pokrenut je pre 8 godina. Javni poziv za ovogodišnji ciklus raspisan je u aprilu. Platforma za obuke na radnom mestu je poziv koji je pokrenut i osnovna razlika u odnosu na prethodne je da imamo tri prozora, odnosno programa, gde poslodavci mogu da se prijave. Jedno je klasičan VBL koji smo imali do sada, drugo su kraće neke radne prakse i treće, ono što je najvažnija razlika u odnosu na ranije pozive, jeste sticanje kompetencije u određenom zanimanju i promeni, da kažem, potpuno orijentacije u okviru kompanije. Radimo sa 6 brokerskih organizacija u različitim delovima Srbije, ali zaista udruženje Osveženje na svaki put prijatno iznenadi nivom koji su dostigli u saradnji sa kompanijama, sa školama i sa mladim. Grad Pirot je prepoznao značaj ovog projekta i aktivno učestvuje u njemu od osnivanja pre 8 godina. Više od 20 miliona dinara godišnje grad izdvaja za samozapošljavanje, a ovakve stvari jesu samo podrška politici grada u zapošljavanju. Ja zaista mogu da kažem da je pre 7 godina veoma teško bilo objasniti mnogim poslodavcima šta se zapravo ovde radi. Sada već svi znaju, ovaj program ima svoje reference. Ono što je najvažnije, pruža se poslodavcima podrška u predselekciji kandidata, podrška u obuci mentora, podrška u svim tehničkim i administrativnim procedurama, učešće u zaradi, tako da svako onaj ko je ozbiljan i kome ozbiljno trebaju novi radnici, učešćem na ovom projektu zapravo olakšava ceo taj svoj posao. Ana Petrović iz Job Info centra pozvala je predstavnike kompanije i mlade da iskoriste mogućnosti koje pruža ovaj projekat. Pored benefita koji imaju poslodavci u smislu tehničke i finansijske podrške prilikom organizacije obuke za različite zanimanja, ovo je poziv i vrlo koristan mladim ljudima koji kroz ove obuke dobiju šansu da uđu u kompanije, da rade uz iskusne mentore, da nauče posao, da osete atmosferu firme i da na kraju obuke izađu sa stečenim kompetencijama. Ono što čime možemo da se pohvalimo i mi ovde u Pirotu i uopšte na celom projektu, da je procenat zapošljivosti nakon obuke veoma veliki, čak više od 60%, što znači da 60% mladih koji prođe kroz ove obuke ostane da radi u tim kompanijama. U Job Info centru očekuju dobar odziv poslodavaca i mladih. Podsećanja radi, na prošli konkurs javilo se 10 kompanija sa obukama za 12 zanimanja, a te obuke prošlo je 70 mladih.